Kosturić i Katula Brana Petrović. Ona odlazi mesec dana kod dede na selo. Spasa nema. Već pakuje stvari i sluga timari mazgu koja će da je nosi kroz polja i ljiljane. Tamo cvetaju lipe, pevaju ptice, momci se takmiču u trčanju. Šta bi ti radio, brate, pred takvom opasnošću? Noći, u oči njenog odlaska, ja sam pročitao sve knjige koje su ikada napisane. O mom iznenadnom jadu nigde ni jednog slova. Lažni su problemi, brate, koje rešava knjiga, zato ja sad kažem, nema mudrih knjiga. Nema knjiga uopšte. Mudra je šuma, mudro je sunce. Sunce je genijalno. Dede je sigurno glup, neće ni čuti kad je put pozivali. Opasno, Katule, brate. Nek pusti. Nek je ljube i nek ona njih ljubi i nek spava sa njima. I nek se svlači pred svima. Nek ih muči. Nek postupa po zakonima svoga srca. Nek postupa kao vetar. Nek postupa kao vojska. Nek radi šta god hoće u tom prokletom selu. Nek se ponaša kao zarobljeni djelja, samo da niko ne kaže onako kao ne. Dečko moj. Ljubavi moja, ne reci ništa, čuti. Čutnju ja razumem. Znaš, ljubavi moja, volim te i kunem. Kunem te mojom ljubavom, da još me voliš više. Da naša ljubav živi, na ruzmarin da mi više. U zenici oka tvoga, volim te, volim me ti, ljubavi srca moga. Brodce, utrobom reke plovi brod. I sunčani nebeski svod. Ko prigrli ovaj brod, nebeski će tači svod, zaplovit će rekom svoga na krilima izazova. Hej, slikari i vajari, pesnici i muzičari, plovit će do cilja svog, neko sube čuva svoga. Šta čekamo sad ovde na gore obuke? Evo danas barbari da stignu. Car čeka da primi njihovo vođu. Pripremio je čak za njega povelju na pergamentu sa silnim titulama i počestima. Dobro, zašto su se naša dva konzula i pretori pojavili u svojim crvenim togama sa vezom? A varvari nisu došli. A neki ljudi su stigli sa granice i rekli da varvara više nema. Pa dobro, šta ćemo bez varvara? Oni su ipak bili neko rešenje. Jutro po jutro, minuše jutra, neka ledena, a neka nežna, neka još traju negde unutra, ali minulost im je neizbežna. Napolju mraz je ledenica, minuše igre svetla i sene, preostaje mi da hranim ptice. I pticama da hrane mene. U večernjem času crkvenog obreda opet neki novi dolaze hrišćani, prema porti crkve prozor kluba gleda, mi kroz njega plenuli pijani. Žao mi je žena i nežni i grubi, žao mi je snova što sam mlađan snio i najljepše pesme koju rano ubih. Jer ja eto nikad nisam završio. Uštavljenim pićem mumlamo pijano. Šta to vredno naša poezija ima, dok u crkvi poje znano i neznano oče naš koji si na nebesima. Thank you.
Thank you.